stvarno gospodin Dejan Stanković, čovjek kojeg posebno ne treba predstavljati, ali s obzirom da smo na Zlatiboru, rećemo ako ništa drugo, nosilac priznanja viteza srpskog sporta. Dejane, dobrodošlica naravno na Zlatibor. Pre svega, kako protiču ovi neki uvodni dani Deki Petkampa? Dobar dan i vama i hvala na gostoprimstvu, na dobrodošlici. Znate kako, ne bih ni hvalio zbog mnogo toga. Ajde da vidimo kad se završi 18. kako je prošlo. Za sada ide sve kako treba, sve kako smo zamislili. Fenomenalan prijem sam imao od svih ljudi ovdje na Zlatiboru. Nisam bio dugo, sigurno nekih 20 godina. Znate zbog čega, zbog obaveza je Zlatibor se dosta promenio. Kad kažem to, mislim na bolje. Izgleda fenomenalno. Tako da sam preponosan što sam moj prvi kamp uradio ovdje na Zlatiboru. Vidite i sami, radna atmosfera, osmeh, zadovoljstvo, to je i cilj mog kampa da kroz sport probamo da edukujemo decu, kroz animaciju, kroz fair play, kroz poštovanje. Poštovanje kad kažem mislim na roditelje, na protivnika, na samog sebe, jer bez toga ne znam ko će od njih postati veliki šampion. Za mene su oni svi veliki šampioni danas ovde, ali jedan proces moraju da prođu i ja ću gledati sa mojim stafom koji je pažljivo biran, koji su svi veliki profesionalci, da to u ovih 7-8 dana koliko svaka smena bude sa mnom, da im to prenesemo. I najveća mi je, da kažemo, želja da oni budu se vraćali svojim kućama, da iz hotela izađu sa osmehom. Evo, kako smo čuli, ovde oko 350 polaznika, ima dosta dece iz dijaspore, međutim ono što verujem da posebno treba istaći to je da ćete u trećoj smeni ovde imati decu iz Nurdora. To su pravi pobednici. To su pobednici pre svih. Tako da će doći s nama ovde da se družimo, da provedemo vreme zajedno, da razmenimo iskustva. Zahvalio bi se isto Unicredit banci koja je isto omogućila zajedno sa mnom da ti mališani, pravi šampioni i veliki pobednici budu sa nama. I možemo li još samo reći, ovde se već, da kažemo kroz neke anegdote, priča da na vašem kampu je prisutnost tih nekih informacijnih tehnologija svedena na minimum što se tiče mobilnih telefona, računara i toga. To je bio jedan od uslova da postaneš kamper, jer toga imaju previše. Najbitnije je da se oni druže između sebe, da to vreme što provode na iPadovima, telefonima, kompjuterima, provedu u nekim igricama, u druženju, u priči, gledaju nekih zanimljivih stvari koje je moj stav spremio i za sada u tome uspevamo. Mislim da će roditelji biti prezadovoljni.